Johnny, sve ću isto te pitam. Dobro da se pobeđuje sad, ja sve više mi nemamo izgleda za gore, ali ja sam napisao ovih dana da je sve ovo što sad radite na neki način poruka i poziv da se ova ekipa spremi za narednu sezonu. I kad uđemo, da uđemo i da znamo da hoćemo gore. Pa naravno... Slažem se, naravno, evo mi, mislim, ja sam ovde već, evo, šest godina, svake godine smo bili u vrhu, to je bilo ili treće ili četvrto mesto. Tako je. Da kažem... Ajde razbijemo tu barijeru. Jeste, ali treba to na još malo viši nivo da se digne. Ova ekipa, kako god to zvučalo, nije projektovana za viši rang. Ruku na srcu. Videli smo sad kad nam je došla ekipa Džokera i Sombora, koja je jedna, ne znam, vrhunsko organizovana je ekipa, ali mislim i ti momci su od krvi mesa kao i mi. Oni su nas ovde pošteno nadigrali, momci stvarno zaslužuju da uđu u taj viši rang, nema tu nikakve sumnje. Evo, za dve nedelje će nam doći ekipa Kragujevca koja je današnjom pobedom već zvanično obezbedila taj povratak u KLS i prvo mesto. Na nama je da pokušamo da, evo, da završimo ovu sezonu i da već od aprila da krene da se projektuje ekipa. Jeste, da krene da se projektuje ekipa za, ako hoćemo naravno da napadamo to ta prva dva mesta do godine, da na vreme krene, da se pravi ekipa, da se trenira i sve, i onda, Bože moj, nema zime. Dobro, 80 ste primili, 91 dali, ali se svak trenutka verovalo i bili smo sigurni da ne možete izgubiti. Ne znam kako vi na terenu. Pa jeste, kao što je Dušan malo pre rekao, nekako smo imali tu kontrolu utakmice. Ja sam u svakom delu utakmice bio ubeđen da ćemo mi doneti tu pobedu ovde. Iako ja počinjem o sebe, napravio sam neki par početničkih grešaka što meni ne bi smjelo se dešava, pogotovo u zadnja dva minuta. Da. Ali to je trenutak sve, međutim bio sam ubeđen da ćemo pobediti ovu utakmicu. Tako da arhiviram ovo i da se spremam od ponedeljka za Novi Sad. Upravo tako. Čestitam. Hvala, čestitam. Samo napred. Pozdrav.